Čekaj, Hina, ispravi, samo Dobar dan, dragi ljudi. Ja sam sa svekrvom i želim da vam ispričam jedan moj dan na selu. Ja gledam tebe čaš. Među 5 i 6 i tada idem da dam kokoškama da jedu. Zatim se vratim, pravim svekrvi doručak. Prišetaj mi. Nakon toga idem i dam Ali ja prvo prasadima. kafu popijem. Da, napravim svekrvi kafu, pa onda idem i dam prasadima i to mi traje nekih pola sata. Kada se vratim, svekrvi pravim doručak jer ona je izuzetno teška žena i onda ja moram da je napravim 3 doručka da bi ona bila zadovoljna. Pošto sam se ja udala za njenog sina, onda moram i njenom sinu isto tako da napravim 3 doručka. Jer ga je mama naučila da ima više doručaka. Bio mi je dobar dok je živio s tobom. Kad si ti došla, džao na kresio. Kada završim prasad i sve što sam imala, idem kravu da muzem. Jezus, videla stala. Dobro. Uglavnom, kada sam sve te moje obave završila, ja pravim ručak. I obavezno svekrvi moram da operem noge. Mene noge pereš. Praćeš jatice po nego sad, svaki dan. A gdje je Marenika, jesi je pa šta tu su? Jesi je u Siriji? Da, jesam. Jes, prolaziti I uglavnom napravim ručak i onda ove obaveze koje sam radila ujutru, onda ih radim opet uveče. I sam mi trebala nešto što da radim. Kuću nije čistila kad se udala 6 godina. Uglavnom, to bi bilo to.